Peti po redu festival poezije i proze Crepajačko proleće održan je 24. marta u 17 časova u prostorijama mesne zajednice u Crepaji. Festival je otvorio predsednik Saveta za kulturu opštine Kovačica Branislav Atanacković, koji je govorio i za naš program. Danas smo u prilici da prisustvujemo petom Crepajačkom proleću, okuplja pesnike iz Crepaje, to je banatska petica, i iz ovog našeg banatskog okruženja. Očekujemo negde 12 umetnika koji će nam, nadam se, već tradicionalno svoje pesničke radove prezentovati večeras ovde u sali mesne zajednice Crepaja. Neko se bori na neki svoj način, neko baca bombe, a mi na današnji dan se podsjećamo lepih stvari, odnosno pesmom protiv svih mogućih zala. U svakom slučaju, Crepajačko proleće uvek daje neki novi vetar u leđa, što se kaže, umetnicima i onima koji prisustvuju ovim crepajačkim pesničkim druženjima, upravo zbog toga što je na neki način to jedan dah proleća, ali i lepa pesnička reč služi za podizanje elana, energije i svih nas ovde koji smo večeras prisutni, tako da se nadam da ćemo uživati u ovim, ajde kažem, lepim druženjima sa pesnicima, književnicima i umetnicima. Očekujemo da će i mladi naraštaj, odnosno učenici literarne sekcije osnovne škole Sava Žebeljan, takođe uzeti učešće u radu i samim tim je ovo jedna vrsta i njihove edukacije i priprema za neki kasniji period kada će i oni moći svoje radove da izlažu na ovakav ili sličan način. Pored domaćina iz Crepa, na ovom festivalu bili su prisutni gosti iz Pančeva i Banatskog Karlovca. Evo šta su rekli za naš program. Kazivanje lepih stvari i poezija i proza uvek ima neko svoje mesto koje može da bude podstrek za i mlade, za sve mlade da se uključe u neki kulturni život. Ja od detinjstva sam imala lepe radove i mene učitelj naučio da može uvek da bude za peticu, pa sam tako i nastavila uz neke pauze, ali eto, ipak i dalje se bavim pisanom rečju. Koja je poruka za sve one koji bi želeli da se bave ovom umetnošću, a možda ne znam kako da krenu? Mislim da ne treba da odustanu i da treba da prate svoj talenat koji može da se neguje i razvija. Prvi put sam na Crepajačkom proleću, što mi je izuzetno čast. Nemam neki određen pravac, radim, pišem dečiju poeziju, pišem ljubavne pesme, aforizmi su trenutno onako prioritet i kažu da sam tu najjača. Sve je inspiracija, da li je priroda, da li je neki događaj, sve može biti inspiracija. Nemam ništa određeno da mogu da kažem šta konkretno, sve. Okruženje, ljudi. Nadamo se da će ovaj festival imati dugogodišnju tradiciju kao i većina festivala u našoj opštini.